Nalazimo se u make-up studiju Cinemanije i pripremamo se za Halloween specijal. Šta sad snimaš? Evo ja malo. Je li dobro? Dobro je. I'm gonna feed on your flesh! I, možda su trebali krvav zubi da budu. Ja mislim da ova boja nije za jest. Daj mi reci ovaj... Gdje ja znam oni zubi? Dali smo joj nekoj djeci. A, djeci dali zubi. Hajde, dobro, nije loše, hajde. Hej, šta se dešava? Evo ništa. Počnemo sa zombi šminkom. Čuj to. Kako izgleda? Pa eto, počinje. Još nestaje ove ovdje. Ovo jako malo ovoga dođe izgleda. Nije loša ova šminka što smo kupili. Pa nije, ali to nije ništa, to je amaterski. Neki blood cake. Monster blood. A dobro, nemoj to previše. Jesi li približila dovoljno? Pa šprica, dole. Ovo je prvi put u životu da se ja ovako šminkam, pa eto. Nisam nikad ovo radio. Prije. Ovako se nakosi, može se fino ostavljati. E, šta je sad na redu? Šta je ovo, čep na ovome. Jo, epic fail. Sad ćemo polako probati nanijeti krv ispod očiju sa ovom teatralnom krvi. Škakina! Malo više. Moram s kistom pažljivo pošto je oko očiju je, bre. Da. Nije loše, ha? Dobro je.